Od sjaja do očaja. Pa, ne znam, usponi i padovi, moj život, ljubavni život Budimira Trajkovića. Ne, ja kažem, moj život je, ja sam za jedan život proživio 10 života, bukvalno, što kažem, što neki toliko nisu... Toliko si žena imao? Pa, sad ne pričam koliko ono veze i sve to, ali, znaš, i neću uopšte pričam o tome, zato što imam devojku tu i sad pa, da pričam. Pa, vezima priča. Pa, dobro, šta je, prošla je žena kroz život, šta? Glupo je da pričam to, dva braka iza sebe, što se prvo... Treći na pomolu. Pa ne pričamo uopšte na tu temu. Što se tiče prvog braka, apsolutni krivac, apsolutna greška moja, znači to je ono jedan kroz jedan, ništa osoba koja mi tad ništa nije uradila, ja sam ono, da kažem, uradio šta sam uradio, to je kraj odavno. Što se tiče one druge veze, to uopšte to bih voleo da zaboravim, što se tiče ovog braka sad, to bih isto voleo da zaboravim, tako da, eto. Pa nije, evo, sa Mijonom je turbulentno, evo vidimo kako je krenulo, ono, lepo sa Mijonom, sve top, super, ta nova godina je poremetila sve od tog trenutka, Mijona nije Mijona, ona Mijona, samo sekund, ona Mijona sa kojom sam se ja, da kažem, s kojom sam komunicirao, prvo se družio, pa smo se mu vakali, pa smo ušli u vezu, to nije ta Mijona, u nekim momentima jeste, ali ne znam, evo, konstantno je neki problem u pitanju. Što se tiče te bivše veze, bivšeg odnosa, ja sam neko ko ne podnosi da se u odnosu kom sam unosi uopšte, da se govori o bivšim odnosima. Tako da, to je ono što mi je lesnovo onako maks, tako da je to ono što me remeti. 4 dana do kraja, Mijona je sve nervoznija. Šta se dešava, ne znam, vidjet ćemo. Mijona, tu i Dragana Mitar. Jel, da, i to je bilo. E, izvini, samo da kažem, što se tiče toga, to stvarno, evo da kažem, što se svega ovoga tiče, ne mogu da osporim, ulazio sam i u veze i sve to, ali tad stvarno nije bila neka ljubavna priča na pomolu, iako je delovalo to tad tako, ja mogu da kažem da stvarno nije, što ne bih priznao, mislim sada. A ovo što liči na Taru? Ko? Ne znam kako se zove devojka. A ne, to mi nije ništa, ona je došla da me spasi od Tare, pa je... Išla za mnom, drilovala mi mozak 24-7, Nenade, Nenade, milion i jednom u sat vremena izgovorila. Da nema one Anastasije iz prošle zone. Ju, majk. Tako da, pokušavali su... Pa nije, pokušavali su kroz sezone kao jave se, on me gleda, on je zaljubljen u mene i to, ali to ništa, ovo je ono što se dešavalo. Mijona, ajde tebe da čujem, ti si pažljivo gledala, čak ti je bilo i simpatično, videla sam po tvoje faci. Jedva sam čekala da gledam njegovu. Pa dobro, nije ružno ništa. Pa šta bih rekla? Brak prvi, okej, sve nam šta kažem za Draganu, klasičan flert sa njegove strane se vidi kako je gleda, ja sam žena i vidim kako je tu gleda u tom momentu. Napisao je na kolenu u dezalju. E, ali nisam stvarno, ajde. Spao je pored nje, po krevetu se nešto valjali, smeškali, tako da klasičan flert sa Draganom, Mijona nije luda. Što se tiče braka, nemam šta tu da kažem. Što se tiče veze sa Tarom, uopšte ne izgleda kao da ga je bol luvo za Taru, meni ove sve scene ne delo. Dobro, ovo su fine scene, normalno je sad, ona ne zna šta se dešava, lako nije gleda. Delo mi kao da mu se Tara svidjela, koliko god ono sporava i priča da ga je bolelo. Pa svidjela mi se, ne kažem da mi se nije svidjela. A meni si sinoć rekao drugu priču. Ja sam ti rekao da sam se zaljubio u nju, ali da je više bila obsesija nego priča da se više drža. Dobro, meni Nenad nešto drugo rekao. Šta ti je rekao? Sinoć mi je baš rekao, mene je bol luvo za nju, apsolutno. Ne, rekao sam da sam obsesivan bio. To mi izjavio, sinoć smo pričali o Tari. A nije tačno. E, ovako sam mi rekao, ne kapiram poentu. Ne. Prvo zaljubio sam se u nju. Usro brak zbog nje, držao sam se za nju kao pijem plota što se kaže. Bio bi budala da kažu što ti je bilo nebitno. Jer sam usro brak i po svaku cenu to je više obsesio. To sam ti rekao. Meni je rekao, boleo me K za Taru, apsolutno. I za nju sam se držao samo zato što sam napravio glupost sa Tarom. A ne zato što sam bio zaljubljen ili bilo šta. Rekao sam da sam zaljubljen bio. Nisi mi to rekao. Što se toga tiče... E, ti menjaš zaljubljenost? Da. Pa jesam bio, što bi prevario ženu. Tako da ono što mi je rekao, to su gluposti. Što se tiče drugog braka, nemam šta da kažem, mislim... Da, to sam... Drugi brak... To je prošlo... Drugi brak, to preulazka i to manje više. To me ni ne zanima, to mi je smješna priča. Ajde da je čujemo! Obdanište priča, tako da 2-3 meseca. Meni je smješna priča, odnosno 2-3 meseca. Apsolutno i on koji je rekao da mu je to greška da nikada ne bi ponovio i da ga boli uvo za nju. Nju nije ni doživljavao, tako više doživljavao sve osobe pre nje.
Ivanu i Taru nego što je doživljavao Vanju. Što bi oženio ako je nije doživljavao? Pitajte ga. Ja nisam rekao da nisam doživljavao, to ti kažeš. Ja kažem da dva mjeseca ne bilo... Evo sad on ništa nije rekao, sad se smislila. Pa evo moram ja da pričam, ona priča o mojem... Preseš šapa, mislim... Ja sam rekao, zaljubio se dva mjeseca, bilo top, to sam joj pričao. Posle dva mjeseca, kako sam ušao u brak, kanal. To sam joj pričao. I uopšte se, znači želim i to da izbrišem, zbog svega što se izdešavalo i to je to. Znači laž je da te bolelo uvo za Taru i Vanju. To je laž. Nije me bolelo uvo za Taru, u Taru sam se zaljubio. Okej, ja znam što meni rekao. Što se Vanje tiče, ne zanimam, ugasilo se totalno. Odmah, posle dva mjeseca haos, vukli smo se, nismo ni trebali u crkveni brak. To je sve što sam pričao. Ja ne znam šta da je kažem. Ja ne znam, je li moguće da su vas dvoje čak ni u ovome? Pa ne, ona priča o mojem, ja ti pričam što jeste. Pričali smo sinoć, ja baš mislim o tim stvarima i preksinoć. E, sve kako ona kaže, ne vredi. Odbrani se ti šapa, ne treba da pričaš da ona priča ako nije tako. Kad sam mi to rekao, ne znam šta priča, žena. Ja sam rekao da Vanju nisam volao na taj način. To kaže, ta obsesija, to je trajalo Boga oca. Znači, ništa nije bilo ljubav pre Mijona, je li to hoćeš da kažeš? Kako nije bila ljubav? Pa ovo je bila obsesija, ovo će bio... Žena, brak, prvi, kako nije bila ljubav? Sa Tarom, u Taru sam se zaljubio, ostavio ženu zbog nje, posle se držao nje, ona me jebala ko konja, držao sam se nje po svaku cenu, to sam joj i pričao. Što se Vanje tiče, dva mjeseca do jaja, brzo stupio u brak, uletao, rekao, to je to, sve je top. Jebi ga, izdešavalo se posle dva mjeseca, preokret, totalna promjena od strane nje, ono, totalni haos, ništa ono povezano, tako da ne znam, sve sam mi to pričao, ne znam što moram i dalje da objašnjam bivše odnose, ali lepo sam rekao. Pa gledam uspomene, šalim nešto što beležim u tvoj život. Ne, ne, ok, rekao sam ti jedan kroz jedan šta, ona priča u moje ime, a ni ne zna šta priča. Sve sam joj ovo rekao, sve od slova do slova sam joj rekao, to je tako, činjenica, to je to. Ne znam šta. Ja, vi ni u tome ne možete da se uspijete. Ne mogu šta da dodam. Sve super, top je sa svima. Sve su vrhunske ribe. S kojom ti je najsrećniji? Sa Ivanom. Definitivno. Pa dobro, to je činjenica. I premećuš sličnost neku između tebe i svih ovih devojaka? Fizičku? Ne, fizičku. Ivana sa crnom kosom, Tara. Tara i ja možda malo. Malo možemo, a mada i ne. Ne. Ne znam, možda zbog očiju malo, ne znam. Mene ne, mene na Taru ne. Ni na Ivanu mene podsjeća. Na Ivanu baš ne. Na Vanju tek ne. Meni su sve devojke s kojima sam bio totalno različite. Dragana Mitar je jedna, ta ne znam. Da. Ovo je Dragana Mitar. Sušta suprotno svaka od svake. Sa Draganom se samo druži. Ja nemam, Maša, ja nemam kao tip devojke kao. Razumeš? I ne biram kao tip devojke kao u kojoj ću kao... Aha, to je moj tip devojke, fokus kao nju ću da se zavim. Samo se zadesi. Sad se izoperišu, sve liče jedan na drugu. Stvarno nijedna, znači, nijedna nije ono neke operacije ni nešto, ono, znaš, kako da ti objasnim. Više volim da je to prirodno. Znači, volim prirodnije devojke da izgledaju prirodno. To je moj neki, eto, to mogu da kažem tip devojke da prirodno izgleda. Zato sam se i u Mijonu i zaljubio, ona mi je totalno prirodna i ona mi je ono, baš... Po tvom ukusu. Pa jeste po mom ukusu, samo što ne znam šta se njoj dešava. Pogotovo u posljednje 4 dana razlomila mi je mozak. Ne znam šta je. Stanislave, ti si pažljivo gledao. Dobro mi cigar. Sve ja pažljivo. Pa da, ja sam sad... Smirite se. Kako ti se čine uspomen od ša? Pa ništa, ovo. Kad je bio beba, to sam bio gledao. Ovo, on kasnije, šta da kažem, šta da kažem. Šovovi koji prije, poznam ženu i poznam svoju bivšu djevojku. Eto, i kako ti se čini Vanja na toj svadbi? Ona je tebi pričala jednu verziju priče. A vidio se to Vanja kad se vidio. To se sve vidio. To se vidio, to je to. Dobro, a kako ti se Mijona čini ovaj moment njihovih uspomena? Pa to se već vidio više puta, gledam već 4 mjeseca. Tako da, sve znam. Sve znaš, sve ti i jasno. E da, Mašo, samo da se nadovežem, jako mi drago što sam video ono i porodicu moju i klince, to mi je onako, tu mi je onako bilo teško, to je moment gdje mi je baš teško bilo, tako da ja sam neko koji je jako vezan za decu, ko voli decu i jedva čekam da ih vidim, to je ono, to je moja radost i sreća, najveća, to je iskreno. Dobro, Matora, aj mogu tebe da čujem, da ti malo prokomentarišeš, ti ih poznaš sve. Najviše odnos koji poznajem i sa osobom s kojom sam bila onako u super odnosima je Ivana. Da su oni imali probleme svoje u braku i da Nena to nije hteo ovde da priča, to je normalno, niko neće dođe i kaže, slušaj, ja imam problem u braku. Ili neki, razumeš, nesporazum ili svađa ili nešto, ali da je Ivana neko koji je bio, kako ti kažem, bili su ono perfect match što se tiče ovako druženja, da izlaze, da se zezaju, videla si ono sliku iz izlaska, znači mi smo tipa izlazili, družili se, imali su zajedničku društvu, ono, tu su bili baš... Kako ti kažem? Najbolje su se poklopili. Da. I taj odnos spoznajem i
ne znam, eto, meni je Nena drugara, ja sam takva, nisam se nikad, posle toga ni čula sa Ivanom ni ništa, ali negde mi je ostala, što se tiče mene, okej, u lepom sećanju. Vanja, kratko, znaš moje mišljenje, Nenad ovde ušao s vrata mi rekao šta je rekao. Tara, ja ću ti reći, Nenad, ne znam zašto to pričao, ali mislim da kada tako nešto, da. Znači, da li je posle iz te zaljubljenosti... Ali Jovana, ja nisam rekao se, nisam zaljubio, ne znam šta ga... Ali sam obsesivan više bio nego... To svi znate, i Marko, ti, svi, ceo svet. Da je bio obsesivan, da je bila neka bolesna ljubav, obostrana. Obsesivna. Jeste bila, ali svakako je bila ljubav. Meni nije rekao da je bila ljubav, nijedna se... Ja to tako vidim, ti vi šta vam koje pričate, ja sam bila... Nisam zaljubljenosti i ljubav. I svijetom sam bila ovde i... Obsesija, obsesija, nema veze, ljubav je jedno, brate. Držao sam se ko pijam plotanje. Što se tiče... Jebote, ja ne znam kako više. Ja ne kapiram što moram. Ona mene tera da pričam o bivšim odnosima. Što se tiče... Ne zanima me. A jel ti nećeš da pričaš kako i ona ne bi pričala o svom bivšim odnosima? Ne, nego ja generalno mrzim da pričam o bivšim odnosima. Prošlost je prošlost. Ja se baziram na sadašnjost... Sadašnjoš... Da, zato mi se da ovo me zanima. Tiše! Prošlost je prošlost, a ona je neko ko konstantno želi moju prošlost da ubaci u sadašnju, jer je svoju prošlost provlači konstantno pa da budemo egal. A ja se konstantno branim i brišem to, brišem i konstantno se borim. Ali ne može da se obriše. Ne, ona ubacuje i ne mogu da se ona non-stop želi da pričamo o prošlosti. Sad sam ti rekla Ivan. Izvini. Maša liči na Ivan. A kad već pričate ko na šta liči, malo podsjećaš. To si mi rekla za svoju bivšu devojku isto. Jesam, čuti, ajde, možda me otkrivaš. Ajde, Matora, nastavi. Ovom prilikom bih htjela pozdravim Nenadovu porodicu. Videla si sliku sa Nenadovom Keo sa Ljiljom. On je jako vezan za njegovu mamu. Da, to si vidi. Da, jako. Mislim, Kiza mu je ono ortak, ortak, ali za Kevu je vezan i odrastao je sa njom. I ono, pričala sam, ja mnogo volim njegovu Kevu. Volim i Zoki, ali je Ljilja, ono, Keva. Ne znam, eto, gotivim i njegovog Peđu i sve i celu porodicu njegovu i on priliko ih pozdravljam i valjda će biti dobro. Nadajmo se. Janjuša, i ti si svedočio svim ovim odnosima. Ovaj Maša. Šaj njegove žene. Da, jeste. Jesam svedočio. Pa, šta, evo, reći ću da ovo je njegov prvi njegov odnos, to je s Ivana. Dugo je bio sa njom i to je, da kažemo, bio brak koji na kraju je ovde, na kraju se ispostavilo da nije bio dobar. Na kraju se ispostavilo da nije bio dobar i da je ta ljubav bila onako pri kraju, čim je on sebi da kažemo... Smirite se! Čim je on sebi da kažemo i dozvolio da se zaljubi u drugu ženu i da ga privuče druga žena. Sad ne možemo ljudima objasniti ovde, koliko god nas ovde ima muškaraca, svi smo na neki način skloni nekim, da kažemo, zajebancijama i druženjima sa djevojkama, iz tih druženja nastaje ljubav. Ja sad on kad kaže obsesija bila prema Tari, to sa Tarom što mu se desilo, to je bila kataklizma. To nije obsesija, to je... Ja kažem, ovo je bolest. Matra kaže bolest na ljubav. To je bilo stvarno onako... Miona, ja ne znam... Dobro, upravo si, Miona, ja ne znam više što ti kao da hoće da sad na njemu... Matora je bilo u odnosu s njom, nisam ja, izvini. Miona, i tebi su pustili sa 20 godina 4 momka. Ti si rekla Tomoviću, volim te, jebo. Da su ti momci, iskreno da ti kažem, da su ti momci hteli sa tobom da uđu u odnos i ti bi ušla u odnos. Ušla bih, verovatno... O tome ti priča. I on je čovek koji je... Da. I sa Đukićem i sa Velićem. I sa Đukićem je ušao u odnos i sa... Ne, samo sa to. Daj, nemoj zajebavati. Tomović mi je bio tu u favoritu. Ali je čovek također posle toga posrnuo još jednom. Šta, ajde slušaj Janjuša. Taj odnos sa Vesatarom, to je bilo stvarno boleština. To je bolest. Jer ovde generalno smo svi, većina nas imala neki bolestan odnos u vjeru. Ne znam kako definiš. Što se tiče njegove djevojke Ivane, djevojku uopšte nije upoznao. Ušao je u odnos, mislio je da nađe sreću. Misliš Vanju? Vanju mislio je da nađe svoju neku sreću i da zaboravi sve što mu se dešavalo. Nažalost, ta sreća ga je koštala još veće. To je on rekao, ima i klip na TikToku od starta kad sam si oženio, ti si komentarisao to. Ja sam odmah, moje storije uskoro ovi što su me prozivali, moraju da znaju da uskoro izlazim za 4 dana. Svima ćeš odgovoriti. Znaju oni kako ja odgovaram na storije moje i kako će da prođu. Samo polako, za svu muku koju su, dok su pričali. Tako sam izašao na neki šaljiv način. Odgovorio, posle 2 meseca je pokušao da sve nađe onako sebi, da nađe sreću. Sve ga to koštalo i na kraju krajeva, posle svih te treće njegove sreće koje je pokušao da nađe,
dotako je, da kažemo, mulj. Ovo je mulj sa djevojkom, ovo nije ni odnos. Hoće se iščupati iz mulja? Ne može se iščupati jer jednostavno ona mu ne dozvoljava, niti želi da mu dozvoli da i ole ovaj odnos postoji normalan. Također on je u svim tim odnosima postao bolestan, gdje ga smatraju bolesni momka koji zapravo nije bolestan. Hvala ti, Janjoše. Aneli, i ti si pomno pratila. Imala si priliku da vidiš kako je Šaf funkcionisao i ranije. Pa, meni je sve ovo bilo, s Ivanom je bilo jako lijepo. I sa Vanjom je ovo crkveno venčanje lijepo izgleda, jeli, a sad ne znam šta su imali i kakav mi je bio brak. Ovo sa Mijonom je jako lijepo izgledalo na početku, baš sam joj rekla. Da se vidi da su baš bili tada zaljubljeni i ne znam šta se sad desilo. Ja se nikad odljubio. Krenulo, čekaj da završi. Samo kažem. Znači, baš je bilo lijepo i sjećam se tih njihovih momenata. Ja sam tu onaj prva i svjedočila tome. Tako da onaj, ne znam šta im se desilo, krenuli su krivim putem. Očigledno da im je sve ovo sad zabavno, ovako kad se psuju. Ja sam tamo svjedok svaki dan njihovih dešavanja, njima je sve to smiješno, oni dok se svađaju, repuju, tako da onaj, ko još bi ovo sa Tarom, pa koliko znam, on je Taru i volio, ali to je neka bolestna ta ljubav koja i prođe i tko je još bio, to sa Draganom Mitrom je bez veze. Ne izlati kao flert, izvini. Ma dobro, jesu nešto, ali to nešto bez veze. Nešto nije druženje. Što se smiješ meni u fazi? Meni sad da sam nešto... Ja se više družio sa Anitom prošle godine, niko nam slovo nije rekao. Ali se nisi flertovao sa Anitom, nemoj da me gledaš u facu i lažeš, brat. Sa Tarom sam vidjela samo lijepe klipove. Šta te boli dupe? Tara oko njega obječe. Nisam vidjela klipove njega i Tare kako se svađa, samo lijepe. Kako Tara njega grli, kako Tara njega ljubi, to sam vidjela. Ovako, eto, s Ivanom je onako bilo najnekako korektnije i najljepše. Mada nisam... Dobro, najduže je trajalo. Ali nisam sad nešto vidjela neku, u nijednom klipu da mi je sve nešto, znači ono, pretjerano bilo. Ono, oni Ivana su mi bili najsložniji, ovo sve drugo mi je nekako, eto... Čuda, prolaz, on like, nije ništa sad nešto da mi je baš obilježilo, da mogu reći, joj, kako ste divni. Kao kakva ljubav. E, to. Hvala, Aneli. Ajde da pogledamo i čije su uspomene sledeće. Lepo si rekao.